Dočestit. Mnogo je teško bilo. Jeste. Jeste očekivali će ovako teško bude? Niste. Došli ste kao favorit. Došli smo kao favorit, ali ne znam da znate da igramo bez dva veoma bitna igrača. Bez Andreja Stevanovića. Matović dobio koronu juče. Da, slažem se. Svaka ekipa nemojte to odmah bez kim igra. Ne, slažem se. Zato su i ovi momci tu da igraju i zato su izneli ovu utakmicu do kraja. Ja to zbog toga i volim da apostrofiram. Upravo to, zato što su ovi momci koji su bili tu izneli do kraja. Videli ste na kraju pet penala Raško Katić, pet penala Pantić i onda su ovi momci koji svaki dan vredno rade i treniraju dobili. Mi smo na gostovanjima izgubili. Moje mišljenje da je bilo preko pola, ali neću da ulazim sada u sudijske odluke. Verovato da njima je teško čim je na pola koša. To je teško i za sudije, i za gledalce, i za nas trenere. Tako da, eto, čestito bi ekipi Pirota. Želim im svu sreću, mom prijatelju Marku Spasiću koji radi fenomenalan posao ovde za Pirot. A mojim momcima čestitam. Nama ostaje da se spremimo za meč koji nam sledi protiv Vojvodine narednog petka i da probamo da dobijemo. Još jedan detalj moram kažem, vi ste imali više energije da dobijete ovaj meč i sa klupe. Ovi naši su u jednom trenutku se uplašili da mogu dobiti. Ne znam šta se desilo. Ali iskreno nisam mogao da ispratim tu situaciju sa energijom. Da. Mi smo jednostavno ovaj moj drug nas je upropastio. Gledaj kako mi se sme. Sa tom energijom smo uvek dobri i kad vodimo i kad gubimo. Na taj način i koncepiramo rad na treningu, tako da jednostavno to je izašlo iz nas, ta pozitivna energija i na kraju, verovatno smo i zasluženo. Mi smo predobri za neke velika dela. Takvi su i fudbaleri, takvi su i košarkaši. Ovde svi uživaju. Ovde svi igraju, ovde sve jeste, ovde kao pozorište. Jeste, ovde je fenomenalno i dobri domaćini, su domaćini. Dobri, tako je. Zato je gube što su predobri. Ne bih ulazio u te stvari, ali iskreno pravi surova jeste surova. Jedan mora da dobije, u košarci nema nerešenog. Tako da sve čestitke mojim momcima i ekipi Pirota na dobre partije i želim im svu sreću. Pozdravite mog prijatelja, velikog prijatelja Željka Todorovića, hvala, predsednika fudbalskog kluba. Hvala. Radnička je velika porodica za poštovanje. Hvala. Jeste se vi rodili kad se klub zvao Zastava? Košarkaški klub? Da. Da. Bio sam, nisam, moj burazir je bio u košarkaškom klubu. Marković je živ? Ono što je bio posao Zvezde? Ne znam stvarno. Ne. A Vrba Marković? Vrbo, da. Vrba Marković, ja ne znam zaista da li je živ, ali to je velika legenda. To je generacija koju ja znam na pamet. Da. Sve najbolje. Srećan put. Hvala.